Dragane, dobro je, 4-1, prva utakmica, dosta mladih igrača, sve smo ih videli, čak jedan dečko, 97. Malo pre sam rekao, Alen Aleksov je mogao ladno da igra i veliki futbol u Radničkom, ali eto, ti si bio brži, da tako kažem, ili je procena takva, tek čestitam za ovu prvu pobedu. Hvala, lepo. Pre svega, što se Alena tiče, mislim da nije pogrešio, s obzirom da je sad dobio poziv bugarske reprezentacije, nastupit će i tamo, imaće prostora tu da napreduje, igraće velika takmičenja, igraće jake utakmice, tako da će samo to da mu bude jedan veliki plus. Ova mlada ekipa, uz podršku nekoliko starijih, polako stasila, ova prva utakmica je bila iskušenje, dao si priliku svima i vidjet ćemo kako će dalje, 4-1 protiv Akademca, koji će sigurno biti čvrst rival u ostalim ekipama. Jeste, oni su pogotovo nama, da kažem, neugodan protivnik. Uvek smo se mučili sa njima, ali pre svega da kažem da najveći deo tereta su podneli ovi stari igrači, da pohvalim njih, pre svega Bojana Kostića, kapitena Srđana, Cenića, golmana. Tu su oni, znači, izneli taj najveći teret i onda sam imao prostora da uvedem i ove mlađe igrače i sve što imam više prostora za njih, dobit će priliku da što pre stasaju, da nam budu, jednostavno da imam ja 12-13 igrača podjednako kvaliteta i iskustva. Čestitke za prve bodove. Hvala.